Trle, nemaš lovu nikako. Ostavi maramicu. Koji si ti grednik? Da hoće neko doći i reći, evo vam, ljudi. Imam. Imam i vi ste davali kad ste imali. I vi ste davali, a niste uočavali. Fabrike. Išlo. Palaka. Feta sir. Ne, feta. Molim te, pusti me, Filipe. Možda ona je sir mi treba. Evo ga. Hoću vjeršan. Paprike ćemo jesti. Hoćeš još jednu? Paprike ćemo jesti. I nije nam potrebno ništa mimo toga. E, hvala ti. Ni majonez? Ne. To treba nam začini i nož i ulje. Ajde, spusti. Uzet ćemo ovaj komadić pojez da nam se ne pokvari. Neće se pohvaliti. A oće, ostaje ovdje na toploti, četiri kriške i onda... A danas kad sam uzela da bacim salamu koja stoji 10 dana, nije pokvarena. Pa, baš zato da se ne da si opet isto. Tu je ulje i začin se. I hoš kečup? Neću, jebem mu. E, polako sa mnom. A ne mogu, vrate, jako lijepo te pitam, hoćeš li kečup? Šta će mi kečup, pravim nešto sa... A kažeš normalno, neću, ne budeš šizofrena. Ne tjeraš me na zlo. Razumiješ, znaš da ne volim te odgovore i takve odgovore i takve nastupe. Vrlo sam osjetljiv na te stvari. A ti si osjetljiv svakako. Normalno, najnormalnije te pitam, šta te god pitam, te pitam normalno. Ne deri mi se! Ne, lijepo odgovaraj, sa mnom toga nema. Ti to znaš, nema arogancije bez obrazluka i ostalih stvari. Ja kako pitam, tako uzvraćaš. Na pitanje odgovaraš. Postavljaš pitanje kako ja postavljam. Aj, nemoj mi pametovat, molim te, više ne ispiraj mi mozak. Meni vrti tu drobu, šta ću ja tebe pitat? I kako ću te pitat? Čuj to. Viš, ovo je samo ovdje. Nisam s malo većim mangupima pričao na oprezu, a ne s tobom. A ne kao, naš, ono što ju god pitam, ovo, naučilo se tako, ne znam, di. A kome pričaš tamo? U zološkom vrtu. Kome pričaš? Mami tvojoj! Mami tvojoj! Ološ u bjelac svjetski, onaj prokleti i nezadovoljni. Ja ovako nisam strela u svom životu nikad. Moja mama je pomisla. Kad sjedne i dan, i jelo, i godina sa stokom. Ne mogu da vjerujem. Znaš ti kako o meni pitanja postavlja? Pa to bi dijete ono malo izludilo. Znaš kakve paprike, ti znaš šta pravim? Majonez? Ne treba majonez. Jaja? Šta će mi jaja? Kečap? Pritom znaš šta pravim, da nešto ima umak. Nije potrebno ništa od dodatka. Ne, ne može, on mora da pametuje za sve. I onda kad ja odgovaram, moj tako da mi odgovaraš, znaš. Sve dam, jebote, život, sve. Evo ti igraj se, nemam više, ne mogu da rodim nešto što nemam. Šta da, kome da pravim?